A kako si se zajebao ko se spremao konkretno? Pa par nedelja, uglavnom je najbolje se par, nekome treba, neko ko je na heroinu i nekim težim stvarima, treba mu i mesec dana, ili kako koja procedura se pronađe. Ja uvek molim ljude da budu ozbiljni, da ono kao što duže izdrže, da budu što čistiji, da se pripreme pred seansu, to će biti seansa i jača i bolja i kvalitetnija u smislu da ih održi, ono, da im vrati. Da im spirit biljke vrati ono što su oni uložili iz respekta prema spiritu biljke. Znači, mora se uložiti to jedno poštovanje prema biljci, deluje nekim ljudima, to je jednostavno suludo, kao što se ja kao, ono, poštujem biljku, jedem bre, ono, biljku i kao što, jači sam. Međutim, da, tako je, biljke imaju svoje duhove, spirite, i i oni znaju da te kazne ako si ti sad kao, ono, suviše egoističan, kao šta ti tu meni, ovo, ono, kao ja došao nacirkan, pa došao si nacirkan, pa, ne daj Bože, u stvari, niko, verovatno, nikad nije došao nacirkan alkoholom, nego nije se dovoljno čistio, pa možda ima poprilično jak proces. A kažem, ono kao i sa smrtnim ishodom, ako baš to nije bio dovoljno čist pred seansu. A kada se podvrgavaš dijeti, ti zapravo ne pripremaš samo svoje telo, nego pripremaš i svoj duh, jer je najviši stepen duhovnosti da se možemo ispovediti pred sobom ili sebi. Pa, kao i u hrišćanskom postu i nekim drugim postojima, jednostavno, ono, pokazalo se da je gladovanje bukvalno lek. E sad, nije lako svakome da uradi gladovanje. A da je tek ono, suvi post, recimo, i bez hrane i bez vode. Probao sam ja sve to i to je stvarno sve fantastično. Doduše, meni lično to ne treba nešto. Sad, radio sam bukvalno 3-4 puta u zadnjih 15 godina, mnogo smršamo toga, dosta sam visok, meni to, znaš, ono, fizički mi ne odgovara, znaš. A srećem, iz godine u godinu sve čistije živim i, eto, recimo, ne znam, pre 3-4 dana baš pričam drugarima, to sele neku livadu na Kalemegdanu, da iskoristimo slobodno, ovaj život, ovo slobodno, malo slobodno vremena do 5 sati, i popio s njima pivo i pitaju me, piješ li išta, pa ja rekao, evo, popio sam, evo sad, ovo mi je prvo pivo, posle 3-4 meseca, jer sećam se, baš u Meksiku sam bio početkom godine i krajem prošle godine, pa sam, sećam se, popio 2 piva tamo, za tih par nedelja sam, 3 nedelja.